priče gluposti, razumijem, sa raznim ciframa, sa raznim nekim obećanjima, da se malo da čuju i da procene da li je ovo pametno ili nije pametno i da možda izmene neku svoju kampanju, da ne bi nešto loše rekli i time uticali na rezultate izbora. To je slučajno. Da li je slučajno da se ovo danas dešava u kampanji na temu koja je glavna tema u stranačkoj kampanji u Srpskoj pravoslavnoj crkvenoj opštini, da li se i Srpska pravoslavna crkvena opština Kikinda uključila na neki način u političku kampanju? Ja mislim da nije, da jeste bili i predstavnici ovde. To je jednostavno sala u kojoj sam ja i gospođa Rada... Pa to je nekog predstavnika, vi ste član crkvenog odbora. Ne, niste više. Nisam nikad ne bio. Niste ni bio. Niti ne nisam. Ne. Znači, gospođa Rada Galić, ja i drugi donator, jedan je bio i Zoran Milešević, koji je poklonio pod. Znači, bilo je više ovde donatora, 90% građana ne znam da ova sala postoji. I šta fali kod ove sale? Svako može neko i slobodno za sve svrhe. Ja se izgledam slažem. Jedna rečenica, mislim, plašim se da je rad izvijenca mora se svi. Ne, sam Još pol sat traži. Dragane malo neke stvari izmešale malo dobi žele. Znači, niti je glavna tema u kampanji Fabrika vode, niti će biti Fabrika vode glavna tema u kampanji. To je jedna od glavnih tema. Znači, to nije glavna tema kampanje, to je glavna tema trenutno na političkoj sceni, jer je Demokratska stranka pokušala da uradi nešto što na našem mišljenju, uz dužno poštovanje prema njihovom mišljenju, koje smatra da je to u redu, mi mislimo da nije, i rekli smo svoj stav o tome. Dakle, nije to glavna tema oko koje se on skopio. On se skopio oko mnogo drugih tema. Znači, to pod jedan. Pod dva, ne lome se kopio oko toga da li treba ili ne treba Fabrika vode. Nego se lome kopio oko toga da li treba da se zadužimo, da li sada vreme zaduživanju, ili je to marketinški trik, predizborni trik. To je tema rasprave. A ne Fabrika vode kao objekat, kao projekat i kao nasušna potreba ovog grada. Znači, ne postoji niko u ovom gradu ko će vam reći da je Fabrika vode nepotrebna i da nam je voda super. Kad je gospodin govorio o Grbić, možda mislim na Nenad Grbić, on kaže da je voda odlična, kaže da je vazduh sjajan. Ali ne verujem da se mnogi slažu sa njim. Tako da, u principu, ono što je, ajde sad, jedan lični utisak danas ovo, je trebalo da bude, kako kaže gospodin Grbić, ovo je započelo pre 2 godine, Nenad Grbić, izvinjam se, obe se zastavili svaki ne tačko kreće. Dakle, gospodin Nenad Grbić kaže ovo je počelo pre 2 godine cela priča. Pre 2 godine smo trebali imati ovaj sastav. Na ovu temu da dođe ljudi iz komunalnog javnog preduzeća koji rade svoj posao najbolje što znaju i umeju, sa onim raspoložićima raspolažu, da dođe da se kaže imamo takvu ideju. Svi oko toga da govorimo, da kažemo evo to je to, oko toga ste dogovorili, imamo svi. Katastrofalna je izjava. Ne postoji ništa gore što sam čuo u posljednjih 2 godine, koliko se bavim ovom više lokalnom politikom, od izjave koja je data pre nekoliko dana, a to je može sledeća vlast da poništi ovu priču ako im se ne sviđa. Pa koja je to poruka? Tim strancima koji treba da nam rade tu Fabriku vode. Izvinite, mi smo se predomislili, ćao, prijatno, nema tender, nema ničega. Pa to je još jedan dokaz da je predizborna priča. Znači, da ne idem dalje široko, nije to glavna tema, nije cilj u tome, nego je cilj ovako da se vidi, da se kaže šta je, u stvari, šta nam sve stoji na raspolaganju. Ja nisam stručnjak za to. Što ne znam, kako se zove, ovo što kaže gospodin Kukučka, ali volio da čujem kontraargumente onih koji se zalažu sad za ovu priču. A oni njemu govore da je ovaj njihov projekat za 6 miliona € opštinskih obveznica bolji od njegovog projekta. Da vidimo zašto je bolji. A to je ono što smo mi trebali. I onda da se usaglasimo oko toga, ovo je najbolje, ovo je za nas najvažnije, idemo dalje. Ako je u Zrenjaninu ponuda na 6 miliona, odnosno 25, što kaže gospodin Karić, znači ponuda 25 miliona, a gospodin Kukučki kaže da je to naduvano. Ako nam garantuje da je ovo za 6 miliona od nas. Znači sve su to, da. Znači to su sve teme koje smo mi trebali tada da raspravimo.
I to je ono što nama smeta. Znači, nije smetnja ideja bilo čija. Znači, da su Marsovci došli, da su nas okupirali pa da su rekli da treba fabrika vode i oni bi bili u pravu. Znači, nije to problem. Evo problem, način, pristup i to što objavi predsjednik političke stranke koji uzgled nema nikakve veze sa celom tom pričom, da je to danas, od danas je to tema. Ko valjamo leta 68. Drug Tito rekao da ste sudili u pravu, možda gledate za rizu. Prilike da vrati. Drug Sava rekao treba fabrika vode, krenite da radite. To ne može tako. Izvinite rad, molim. Tako je bila sam... Evo je samo to pošteno, Dragana i moj kolega, Stanislav. Ne, Dragan, ja sam... Pa ne, Stanislav, da se ovdje oko priča, niko nije rekao ne treba fabrika vode, nego šta je najbolje? Ja moram da prenesem slušalcima svojim šta ste vi rekli, šta vi nudite, zato tražim konkretno. Ja prenosim i oni koji kažu to ne valja, ili koji kažu nešto peto valja. Ja živim u Kikindi, moja deca žive tu, moja porodica. Naravno da bi voleo da ne idem ovde na česmu kod crkve, nego da tu vodu pustim i slavim. Ja, recimo, u krugovima u kojima se krećem, često srećem ljude koji su protiv fabrike vode. Čisto kao odgovor na ovo vaše da su svi za, nisu svi za. Oni su protiv određenih ljudi, znači narod, da smatraju da je to investicija nepotrebna, jer tako čistom vodom da se beru kola, zalivaju travnjaci, sanitarna voda da se koristi i tako dalje, znači ima i tih mišljenja. Znači ne možemo eksplicitno reći, ne misle tako. Svi hoće fabriku vode, ja imam iskustvo da neće svi. Mislim, čisti iz moga. Ajde, radimo. Ja bih zamolila gospodina Karađa. Svi se su kao Ja bih vas zamolila, znači, za jednu konkretnu izjavu, ocenu ovog što je gospodin Kukučka izdao s obzirom na ove parametre, s obzirom da ste vi dugo se bavite ovom problematikom, s obzirom da je bilo i onih projekata gospodina Dalmacije, kojom tehnologijom je moguće prečišćavati kitinsku vodu koja je, kako je činjenicom govorio, vrlo teška za prečišćavanje i tako dalje. Dakle, s obzirom da vi bolje od mene znate sve ove parametre pa da ono ocjenite, je li ta tehnologija dobra, po vašem mišljenju, koliko su ovi kapaciteti, koliko zadovoljavaju potrebe Kikinde kao grada, vi ste, čini mi se, već govorili da je to moguće finansirati iz lokalnog budžeta ili tako. Dakle, sve ove parametre, ako možete u jednu finu izjavu, kao da pričate za televiziju. Najava je fino. Što se tiče parametra, gospodin Kukučka je sarađivao sa nama, znači o parametrima nećemo pričati. Naša neka dugogodišnja